brate. Gdje si, brate moj? Šta si opet pio zbog mene? Ostavio me, brate moj, ostavio me. Šta mi tu kukaš, aj sjed pa da popričam. Hajde. Hajde brate sad, pričaj. A joj, brate, zavim ti. A što bratu zavljiš, a nismo braća? A nije fair, brate moj. Nije fair. Mene cure ostavljaju, ja nimam ni jedne, a ti vodaš mačku je. I to kakvu mačku, najbolju mačku u gradu vodaš. Pa brate, znaš da sam ti ja faca u gradu, boga. Bebane, droga, mačke, pljačke. Hoćeš i ti jedan da ti sredi? Pa može. Pa eto, idem ja sad odmah, ti me pričekaj pa ja ti dovedem, može? Važi, brate, eto čekaj. Ajde, vidimo se brate. 2 hours later. Vidiš, doveo sam ti mačku, vidi, mirna, lijepa, šta hoš? Vidi ona. Brate, jel da sam ja pijan, jel se meni priviđa, ali ti mene zezaš. A prije će biti da me zezaš. Bolje i da nisam pokazao mačku.